Dobroveče, počinju vesti. Predsednik Srbije sastao se sa predstavnicima zemalja Kvinte, SAD, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i šefom delegacije Evropske unije. Sastanak je održan u zgradi Generalnog sekretarijata predsednika Republike. Vučić je izjavio da neće reći ni jednu reč o današnjem sastanku sa predstavnicima zemalja Kvinte, navodeći na Instagram profilu da je tako bolje za sve. Na severu Kosova i Metohije noć je protekla mirno. Milutinu Milenkoviću, koji je juče uhapšen u severnom delu Kosovske Mitrovice, određeno je zadržavanje od 48 časova, potvrdio je advokat Nebojša Vlajić. Portparol Evropske komisije Peter Stano poručio je da je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj predstavio mere zemljama članica koje treba uvesti ukoliko premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti ne bude preduzeo korake za deeskalaciju situacije na severu Kosova i Metohije. Povodom 24. godišnjice od bitke na Košarama, predsednik Narodne skupštine Republike Srbije Vladimir Orlić, kao izaslanik predsednika Republike, zajedno sa ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikolom Selakovićem, položio je vence na spomenik herojima sa Košara u Beogradu. Polaganju venaca prisustvovali su i heroji sa Košara, predstavnici Udruženja za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova i članovi porodica. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima uhapsili su M.J. starosti 41 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nasilja u porodici, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija i neovlašćeno držanje opojnih droga. Sumnja se da je on pod dejstvom narkotika maltretirao suprugu i ćerku i pretio im da će ih ubiti. Prilikom pretresa policija je u pomoćnoj prostoriji pronašla i oduzela startni pištolj i 112 metaka, kao i 26 paketića sa manjom količinom biljne materije za koju se sumnja da je marihuana. M.J. je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici podneće krivične prijeve nadležnim tužilaštvima protiv trojice muškaraca starosti 20, 19 i 17 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili tri teške krađe na području grada Sremska Mitrovica. Kako se sumnja, oni su u prethodnom periodu podesnim predmetom provalili u dve prodavnice i benzinsku pumpu iz kojih su ukrali novac i robu čija se ukupna vrednost procenjuje na oko 600.000 dinara. Policija je pronašla deo ukradenih predmeta koji će biti vraćeni vlasnicima. Do 20. juna saobraćajna policija sprovodiće akciju pojačane kontrole vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Akcija će se sprovoditi u 30 država koje čine mrežu saobraćajnih policija Evrope, a za vikend će u kontroli saobraćaja biti angažovani svi raspoloživi alkometri, kao i uređaji za kontrolu prisustva psihoaktivnih supstanci u organizmu. Major saobraćajne policije Aleksandar Radenković najavio je da će od subote u podne do nedelje u podne biti takozvani Alcohol and Drugs maraton koji će trajati 24 časa. Predstavnici Ministarstva prosvete, Poverenika za zaštitu ravnopravnosti i misije OEBS u Republici Srbiji dogovorili su na današnjem sastanku realizaciju zajedničkog projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, koji bi trebalo da počne već od početka nove školske 2022/23. godine. Kako je saopštilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, sastanak je održan na inicijativu MUP-a, a predsedavao je državni sekretar MUP-a pa Danilo Stevandić. Dogovoreno je da se taj projekat realizuje kroz niz radionica i aktivnosti u svakom odeljenju osnovnih škola u Republici Srbiji, a namenjen je bezbednosnoj zaštiti učenika sa posebnim akcentom na prevenciji vršnjačkog i digitalnog nasilja, kao i unapređivanju bezbednosti dece u saobraćaju i vanrednim situacijama.
Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije pobedila je jutros u Braziliji selekciju Japana rezultatom 3-2 u prvom meču druge sedmice Lige nacija. Srbija je do prvog trijumfa u Ligi nacija stigla posle iscrpljujuće borbe i dva rezultatska preokreta. Najefikasnija u selekciji Srbije bila je Aleksandra Uzelac sa 23 poena, dok je Katarina Lazović zabeležila 16. Srbija se trenutno nalazi na 12. mestu na tabeli sa jednom pobedom i 4 poraza, a do sada je sakupila 4 boda. Japan je šesti sa 10 bodova. Srbija će drugi meč u Braziliji odigrati u petak od 2 časa po centralnoevropskom vremenu. Za reprezentaciju Srbije igraju i dve igračice od bojkaškog kluba Jedinstvo i Stare Pazove, a to su Minja Osmajić i Jovana Zelenović. U četvrtak pretežno oblačno s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Očekuju se i obilnije padavine. Vetar uglavnom slab, promenljiv. Najniža temperatura od 12 do 16, najviša dnevna od 20 do 25 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.